Iako nedeljom uglavnom svi odmaramo, dakle ništa veliko ne radimo i ne pravimo, ipak mislim da ćemo biti od koristi naša narodna rubrika koju uređuje i priprava moj kolega Dragan Pravulović pod nazivom Kako se pravi. Možda ako ne danas, narednih dana dobijete ideju šta biste mogli zanimljivo da napravite. Neseser uglavnom žene koriste za razne prilike. U njega stavljaju šminku i brojne druge stvari. Izrada je laka i jednostavna, čak i za osobe koje nemaju iskustva. Stvarno može svaka osoba koja malo zna da barata koncem i iglom, da napravi ručno napravljeni neseseri su isto lepi. Nije zahtevan, ima znači samo taj gornji deo, unutrašnji deo, cipzar, opet traje od sat vremena do sat i po, uglavnom sat vremena mi treba, što kažem zavisi da li stavljam neki heklani cvetić, da li našivam aplikacije kao što je ova banatska kućica gde ima, kažem, on je nekako najzahtevniji, ima dosta. Ima i cveća. Ima i cveća, da, maslačak. Neko mi je rekao, ja vidi guščići. Ja sam krenula s idejom da to bude maslačak. A eto, nekoga je asociralo na guščiće male, što u stvari je prepušteno samom kupcu da zamisli i da vidi ono što želi on da vidi, nešto sam ja možda napravila. Moram reći i za torbe i za nesesere nemam kroj, nego jednostavno napravim sama, odaberem veličinu, oblik. Za izradu nesesera neophodno je u zavisnosti od željene veličine iseći materijal i prišiti detalje, nakon čega se nastavlja dalja izrada. Na mašini se spaja postava sa glavnim delom. Prema tom prvom delu koji iskrojim, gornjem delu, krojim postavu, zatim našivam, znači pravim lice nesesera, našivam te aplikacije, posle toga našiva se cipzar, našiva se postava, spaja se lice sa licem, postava sa postavom, preokrene se i to je to. U principu vrlo jednostavno. Sve to izgleda jednostavno, ali u stvari iza toga se krije stvarno puno godina iskustva i što je bitno i za odabir materijala, za odabir cipzara, za odabir postave, naprimjer za pranje. Ja na mojoj deklaraciji piše da li se torba može prati i da li se može peglati na 30 stepeni, jer prosto neke žene ne vole eko kožu, vole pamučne, vole od kepera. Neseser predstavlja idealan poklon ukoliko želite da iznenadite osobu do koje vam je stalo. Praktična stvar koja se može koristiti za razne prilike, a koja se neće osušiti kao cveće ili isteći rok trajanja ukoliko je u pitanju kvarljiva roba. Bend koji na našoj muzičkoj sceni postoji već punih 10 godina, međutim široj javnosti, aj tako da kažemo, postao je poznat zahvaljujući Severini, zbog čega čućete u narodnoj priči, a ono što je aktualno kod njih ovih dana jeste to što promovišu svoj novi singl pod nazivom Samo se noćas pojavi. Mi ćemo i danas videti naravno ovaj spot u emisiji, ali pre toga da vam predstavim momke iz Magla benda. Sa mnom danas su Vladan Savić, pevač, dobrodošao Vladane, i Mića Cvjetan, gitarista. Dobrodošli vi u Vikendicu i u Zrenjanin. Nekako smo uvek, pre svega veliki pozdrav svim gledalcima Santos televizije.
Nekako smo navikli uvijek sedimo zajedno. Sad vam je čudno malo što da smo vas razdvojili. Nema veze, ovako se bolje vidite. Kao u nekom duelu, tako. Pa, vi ste prvi put, rekli ste mi, u Zrenjaninu, ili tako? Prvi put u Zrenjaninu, tako. Dobro, ja se nadam da ćete imati prilike da zasvirate ovdje, da vas negdje... Jako nam se sviđa ovdje, ovako grad, ali nismo imali prilike baš sad da uživamo. Ja mislim da posle ovog gostovanja, ovog razgovora, da ćete definitivno imati. Možda će, lep je dan, pa ćemo ostati možda... E, pa divno. Cijelu Srbiju i pola Evrope smo prošli, nikad nismo dobili poziv iz Zrenjanina. Pa ja vam kažem, ja sam ubeđena da će se... Možda se zamestio. Posle ovog razgovora nešto će se sigurno i u tom smislu promeniti. Ja te rekao sam i u samoj najavi, vi negde postojite kao Magla Band 10 godina, 5 godina, ili tako, kao autorski. Pa zvanično je 10 godina, to je bilo negde u novembru prošle godine, tako da mi će znati tačan datum, pošto je ono osnovno band. Jeste obeležili to kako dolikuje, kako je treba? Mi iz benda, onako uži krug, i baš smo se opustili, pravili smo večer da bude nama lepo. To znači da ste vi od osnivanja benda, ali tako? Da. Ko je sa vama zajedno osnovao bend i koliko se tu negde kadara, da kažemo, menjao, odnosno kolegi? Pa klavijaturista Milan i ja smo osnovali bend i krenuli smo sporo, ali... smo gradili priču i sad smo došli do nečemu. Bilo je baš teško i teških dana, pozitivno teških. Radili smo baš mnogo i za manji broj ljudi, onda je firma počela da raste kad je došao Vladan u bend. Da ste znali da ste ga ranije, jel? Onda je dobio od nas sve na dlanu, tako da... On je došao već da, kada ste bili formirani, onako što se kaže, zreli. Ali definitivno trebalo je dosta godina, eto nekih 8, ili tako, da biste objavili svoj prvi album, to je bilo sada već pre dve godine. Oni su bili zreli, ali ja nisam bio zreo. Dobro, ti ćeš sada sa njima da sad. U tome, već jesam, ali u tom periodu 2010. godine, ja sam koliko godine imao, bio sam mlad i bukvalno su me iz sobe izvukli i davali mi instrukcije i stvarno, oni su mi kao druga porodica. A pretpostavljam da si se bavio ti ranije, pre toga muzikom? Jesam, ali ništa, ne baš toliko aktivno. Više sam sa bendom neke probice i tako nešto. Nismo imali sad neke nastupe. Dobro. A kao što rekao malo pre, zbog čega je trebalo baš 8 godina da biste objavili prvi album? Moguće da je toliko vremena bilo zaista potrebno? Pa jeste, od prvog dana smo zamislili u svojim glavama da tu budu kvalitetne pesme, da budu dobri autori, a to nije tako lako izneti i doći do toga. Pogotovo sad, u zadnjih par godina, kad je hiperprodukcija, mnogo pevača, mnogo bendova, a mi mislimo da smo donali pravu odluku da snimamo samo nešto što je dobro, što je kvalitetno. Jako je teško naći dobre pesme i kad se zajedno složimo da je to prava pesma, tek onda izbacujemo i ono žurba da izbacujemo. Znači i svi u bendu moraju da se slaže, jel da? Ili ima neko ko donosi glavnu, zadnju reč? Uglavnom su to pesme bile da su se svima svidjeli, uglavnom. Nekako Vlada ima taj primat ili kako da on konačno preseče, on bi volio da su to stalno emotivne pesme jer je emotivan, ali uglavnom smo zajedno donili to. Koja je u tebi omiljena pesma koju izvodiš? Naša, Ne znam gde si. To je nekako prava moja energija koju mogu da pokažem jer sam ja onako na bini. Sad ovako kad me gledaju ljudi u emisijama, ja sam ovako smiren i opušten, ali na bini sam, je skroz neka druga energija i nekako ta pesma ide uz mene. Upravo to sam se uvijek pitala, kako je pevaču, da li je teško da svaki put kada peva jednu istu pesmu, a pevate je milion puta da ne kažem, da tu istu emociju i energiju prenesete? Naravno da je realno... Ili to radite mehanički? Ne radimo mehanički, pre svega zato što volimo posao koji radimo, a druga stvar je to što dobijemo povratnu reakciju i dobru energiju publike i onda kad ti oni veruju, ne možeš da im pevaš mehanički, jer to oni osete i onda im, kad ti daju dobru energiju, ti im je vratiš i zato je uvek onako... Misliš, to se oseti? Da, da. E sad vi svirate, pevate pop, rock, narodnjake, domaće strane, ali tako, ako sam dobro razumela? Mi smo malo grubo reći svaštari, ali jeste tako, imamo ogroman repertoar, evo baš, pošto si spomenula da smo kod Severine na svadbi nastupali, kod Severine Igora, to jest. Ona je tražila strani pop 80-ih, tako da smo morali to da ispoštujemo, a možemo da uđemo u narodnjake u nedogled. Tako da je baš veliki. E sad kada si baš pomenuo, eto i tu čuvenu svadbu, ali tako, na kojoj ste vi
svirali. Kako je došlo do te uopšte saradnje između vas i bračnog para? Mića je zadužen za zagovaranje nastupa, tako da... Verujem da su vas već mediji za to dosta pa pitali. Pa Igor nas je slušao, dosta puta dolaze naše svirke, on nas preporučio, posle je Keba zvao mene, seli, dogovorili se i imali su veliko poverenje, mi smo to... Ko ćete nam otkrijete kakvi su poznati, jel, kada se opuste ovako, mimo kamere? Pa nije to jedina saba koju smo radili poznatima. Uglavnom takve sadbe i radimo. Kolegama i evo i Seki, Aleksić, sve privatne zabave i tako. Dejanu Matiću svađu. Našim futbolerima, košarkašima. Tako je, da nekog da A možete da kažete ko se najbolje zabavlja onda bar? Ko se najbolje zabavlja? Stvarno su, generalno su naše žurke i svirke su stvarno dobre. Nije da, ispače sada se hvalimo, ali zato nas ljudi i zovu i nemamo izuzetka. Napravimo dobru žurku i svi na noge skoče i onda su stvarno dobre. Da li postoji neko vreme koliko, pretpostavljam da ne, u stvari kada vas atmosfera ponese, ne postoji sad svirate 2, 3, 4 sata, nego dok gosti stoje, jel? Dok su na nogama. Pa uglavnom, nikad do sada nismo... Prosto i nama je žao da prekinemo neku dobru atmosferu, ako je dobro, mi uvek produžimo i naravno izađemo u susret. E sad, osim toga što svirate, eto, i po privatnim zabavama, svadbama, žurkama, klubovima, je li tako? Naravno. Ja sam negde pronašla i podatak da ste učestvovali na festivalima, odnosno na festivalu u Vrnjačkoj banji. Je li da, pre, ako se ne varam, 2 godine, vaša pesma, kad se... 2, 3... Album, aha, kako se zvala pesma? Ako ti je stalo, 3, 4, je li tako? Da, 3, 4, ako ti je stalo, pesma, da, u pitanju. Iskreno, što se tiče festivala, ja sam prvi mislio da je to sve, da su to neke namještarke, da to tako funkcioniše, to sam čuo iz priča nekih ljudi i kolega, onda smo otišli tamo i ja sam nekako zacrtao, nema ništa od pobede. Nama je bio cilj da promovišemo pesmu. Tako je, bio nam je... Došli pesma, ima festival i jede da promovišemo, međutim... I mi smo izašli to kao na predstavljanje, bilo je dosta pevača, mi smo bili na redu i mi sklonili, oni su u stvari sklonili instrumente, očekivaoši da ništa više, to je to. Međutim, mi tamo seli u backstage i uživamo i pričamo i voditelj najavljuje Magla Band, a mi potpuno nestremi, izgubljeni i onda ovi trčali, mi će ostaje bez gitare, tako da se popao na binu bez gitare. Eto, osvojili smo prvo mesto i... A bez nameštanja, je li tako? Bez veze. Da, da, da. Da je nameštarka, makar bi on znao, pa bi znao gitaru. Bili biste pripremljeni. Pa to, bili bismo pripremljeni, tako da. Dobro, da li to znači da ćete se možda okušati na još neko festivalu, ali imate to u planu? Pa nešto, za sada nemamo u planu, ali... Ako se pojavi neka dobra priča, budemo imali dobru pesmu u tom trenutku da bude nešto zaštavljeno. I ako budemo imali zagarantovanu pobedu. Vi znate da mi ovdje imamo u gradu jednu veliku manifestaciju s tradicijom dugom preko 30, tako sad već godina, Dani piva, da, kada dolazi također brojni bendovi ovdje nastupaju, tako da eto, ko zna možda, to je na leto, negdje kraj augusta. Tako da, možda dođete, probate pivo i da malo zasvirate. Mi volimo da uđemo u pivu, tako da. Da. Znate šta me zanima, danas ima dosta, rekla bih, bendova koji sviraju. Ok, nećemo sad komentarisati kvalitet kakav je čiji, ali kako se izdvojiti? Kako biti uspešan, kao što vi jeste? Definitivno ste isplivali iznad te neke, ajde kažemo, prosječnosti. Pa definitivno, na prvom mestu, nažalost je tako, ima toliko kvalitetnih bendova koji nemaju i autorski rad, i ako imaju, nije se desilo da im pesma tako zaživi. Ja mislim da je definitivno na prvom mestu sama pesma. Evo, mi smo sad... Nama je ova nova pesma Samo se noćas pojavi 10. koju smo snimili u karijeri, tako? I to je pesma koja je za nedelju dana nenormalno eksplodirala, ali nenormalno. To za 10. dana ima 1 milion pregleda, ušli smo u trending listu i to je nešto što stvarno donosi i pozive i nove fanove i Instagram pratilaca i Facebook i YouTube, to je sve ono što donosi. Mi smo nakon nedelju dana nastupali u Beču, ceo klub je pevao pesmu, nakon samo nedelju dana, i to je za nas najveći uspeh. I mislim da je pre svega na prvom mestu pesma, i onda kad se pojavi takva pesma ti moraš da to opravdaš i da još doprineseš pesmu. Znači kvalitet uvek zapravo mora da pobediš. Kvalitet mora da postoji. Dešava se da ne postoji kvalitet, ali onda se tom bendu ili solo izvođaču dešava pad.
Dobro, ali vama definitivno ide uzlaznom putanjom sve. Ovo je drugi, ali tako, single nakon objavljivanja albuma, Samo se noćas pojavi. Gde je sniman spot, evo, pošto ćemo ga videti sada na kraju razgovora, da kažemo nešto o njemu. Ja sam u prethodnoj emisiji, Miće me nagrudio, pitali su je kao da je sniman, u kom delu Beograda, ja kažem, pa ne znam. Jesi ti bio prisutan? Bio sam prisutan, ali ne znam. Uglavnom, podelimo zadatke, ko organizuje, ko šta radi, na njemu je da bude svež, naspavan i pun energije na snimanjima, onda ne vodi računa za to mu se ide su ili to da ne zna gde. Inače, studijski je spot rađen u studiju, tako da lokacija nije ni bitna. Nije ni mnogo važna. Dobro, sada ćemo ga svi zajedno pogledati. Vama hvala puno što ste danas došli i do Zrenjanina i u naš studiju. Nadam se, kao što rekoh, opet da ćemo imati prilike da se opet družimo, ali negde što se kaže na terenu, da vas zapravo i čujemo. Hvala, divni ste domaćini. Hvala puno na pozivu. Hvala vama još jednom puno. A dakle, mi ćemo sada pogledati single spot Samo se noćas pojavi, Magla Band. Sa prvim danima proleća i naši kućni ljubimci mogu da se suoče sa određenim problemima i mukama. Znate o čemu pričam, i iz tog razloga naša ekipa posetila je Gama Pet u Zrenjaninu. Poštovani gledalci televizije Santos i poštovani ljubitelji kućnih ljubimaca, nalazimo se upravo u jednoj od najvećih prodavnica u Zrenjaninu, gde možete sve da kupite za vaše kućne ljubimce i da kupite možda po nekog kućnog ljubimca. A ono sada što je aktuelno jeste upravo i sezona buva i krpelja, koji su neminovni i koji će da se bar u toku godine po jednom ili dva puta zakače za naše ljubimce, a evo i stručnog mišljenja i rešenja kako zapravo da to izbjegnemo, da unapredimo sve to i da ih sprečimo. Znači, dolaskom proleća i lepog vremena, paraziti spolni na psima i mačkama postaju aktivniji, pa ih adekvatno treba zaštititi. Postoji veliki broj preparata na tržištu u tom cilju zaštite pasa i mačaka od buva i krpelja. Gama Pet već izvesno vreme, odnosno skoro ceo mart, ima akciju upravo na preparate, spotom preparate protiv buva i krpelja, tako da se u Gama Petu produžava akcija do isteka zaliha na spot-on preparate kao što su Advantix, Frontline, Frontline Combo, Triact, kao i Fipris preparati. Oni se mogu nabaviti po povoljnim cenama, nižim za 15 do 20%, što znači da možete adekvatno zaštititi svoje ljubimce, a i uštediti novac. Osim ovih akcijskih preparata, u ponudi su i preparati u vidu tableta za žvakanje. To je nešto relativno novo na našem tržištu, to su NexGard i NexGard Spectra i Bravecto preparati u tableticama za žvakanje, koji takođe služe za zaštitu od spoljašnjih parazita. Svi oni koji su kupovali ove preparate do sada, oni su se uverili u njihovu efikasnost, a oni koji nisu, vi ste tu da im date i stručan savjet. Tako je, dobit ćete savjet veterinara. Ako su vlasnici u nekoj dilemi, svakako ćemo im pomoći. I ono što možemo sad uradimo da damo mi ovako po neke da kažemo, kraće savete, da mora da se vodi računa koja je rasa pasa u pitanju, koja je kilaža, da kažemo, da se ne bi u tome preteralo, da neko ne pomisli, da mu damo malo više da bi se bolje izlečio, odnosno da bi odstranio parazite. Tako je, preparati se doziraju upravo prema telesnoj masi životinje, tako širok je opseg, na primjer od 20 do 40 kila, tako da vlasnici ne mogu da pogreše što se toga tiče. I nije više bolje, znači postoje određene tablete za određenu kilažu i preventivno je svakako uvek bolje nego posle lečenja životinje. Pored spotom preparata, tabletice za žvakanje, mogu vlasnici pasa i mačaka u Gami kupiti ogrlice protiv spoljašnjih parazita. Trenutno to su najzastupljenije na vrlo efikasne ogrlice Bayerova, Kiltix i Foresto, koje pružaju zaštitu 7 do 8 meseci. Sigurno da su oni koji su to kupovali za svoje ljubimce zadovoljni i uvek dolaze ovde ponovo i iznova kupuju. Pa tako je, vlasnici koji su već koristili preparate protiv buva i krpelja su nama najbolja preporuka, naravno oni koji su zadovoljni su najbolja preporuka za te preparate. Eto, poštovani gledalci, čuli ste gde možete i na koji način da dobijete, odnosno da kupite preparate za zaštitu vaših ljubimaca od krpelja i buva. U svakom slučaju, ovde u Gama Petu dobijate i stručne savete i sve onako kako bi to trebalo da ide uz vašeg kućnog ljubimca, da bi on lepo izgledao.
u ovo savremeno internet doba, verujem da ne postoji osoba koja ne voli da se fotografiše i da te iste fotografije objavljuje na društvenim mrežama, najpopularniji su i dalje, takozvani selfie. E sad, mi vam, odnosno moj kolega Srđan Sljepčević u sledećoj rubrici Teleshop, nudi jedan sjajan predlog kako, kako da olakšate sebi zapravo taj posao, tako što ćete, možda na primjer, kupiti i unajmiti selfie lika. Umorni ste od traženja najboljih mogućih pozicija za fotografisanje, a voleli biste da ovekovečite skoro sve bitne i manje bitne trenutke. Ruke su vam zauzete, a uslikali biste se dok čekate. Red u prodavnici, preslačite se u garderobi butika. Tuširate se. Ne očajavajte. Teleshop vam kao i uvek nudi najbolje rešenje. Novo i revolucionarno otkriće. Poručite naš najnoviji proizvod Selfie Leak. Tako je, Selfie Leak je osoba koja će za vas ići na najnepristupačnija mesta kako bi uhvatio najbolji mogući kadar. Bilo da ste na porodičnoj večeri, u bioskopu sa devojkom ili sami u toaletu, Selfie Leak će uvek biti sa vama. Rok trajanja Selfie Leaka je do prve dehidracije, a zatim ga možete zameniti i za novi model o istom trošku. I to nije sve. Ukoliko poručite ovog momenta naš proizvod Selfie Leak, dobijete na poklon i držač za Selfie Leaka. Znam šta mislite, deluje kao da dobijate dva selfie lika po ceni jednog. Jer tako i jeste. Uvek za vas, Teleshop. Nadam se da vam je druženje kako sa nama, tako i našim gostima, naravno i ove nedelje prijalo, da ste čuli dosta novih, korisnih i zanimljivih stvari i da možete onako odmorni i inspirisani da krenete u novu radnu nedelju. Ja vam se u ime celog tima koji je realizovao i ovu vikendicu, zahvaljujem puno na pažnji, želim prijatan ostatak večera i svakako da obećavam i zakazujem i naredno druženje sledeće nedelje u 17 časova. Prijatno večer.